I 10 ljudi, dobrodošli na novi kanal Super Gamer JT. Dakle, ovo je novi kanal koji sam napravio danas. Tako da, hajde počnemo. Igrat ćemo Agrio. Vidite, zbog frame dropa. Ne znam što je. Dobro. Nadam se da ne smeta puno. I sad me malo jače čujete, znam. Ok ljudi, u čemu se radi? Obrisao sam moj kanal zato što jednostavno nisam nekako hteo da dalje snimam na njemu, tako da sam napravio ovaj novi Super Gamer JT, tako da, eto. Znači, na ovom ćemo imati nove igrice, znači Minecraft, Agario, GTA, naprimjer GTA 4, GTA 5 ne mogu da igram. Znači sad trenutno imam Windows 8.1, tako da bi mi trebao biti veći FPS. Tako da, evo pogledali smo jednog klika, tako da nadam se da će biti veći onako. Evo sad dok snimam imam 11, a kad prestanem da snimam Agario imam 30, tako da ne znam šta je to trenutno. Čak ću mi screenshotovati tako. Dakle, ova epizoda je kao neki uvod, tako da kažem. Probat ću nešto da probam, barem da bude u 30 FPS, da možete gledati normalno. I tako da, ne znam šta da pričam, bukvalno. Ajde još jednu partiju ćemo i da završim ovaj kao neki uvod. Plava boja moja omiljena. Ok ljudi, znači samo sam eto hteo da kažem. To je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svideo ovaj uvod u stvari. I mi se vidimo do sljedećeg puta. Ćao!